otvorio dušu. Đorđe Đigani prati dešavanje u trećoj sezoni realitija Zadruge jer se njegov brat Gagi Đigani nalazi u trci za glavnu nagradu. Kako navodi realiti, Đorđe otkrio šta je posavjetovao brata pred ulazak u Zadrugu, kao i kakvu lošu stranu Gagi posjeduje, a još je nije pokazao gledaocima. Mi imamo super odnos, Gagi i ja smo jako dobri, videli smo se pre nego što je otišao u Zadrugu. Pitao me šta mislim, da li treba da uđe, kakav da bude, kako da se ponaša. Ja sam ga pitao zbog čega ulazi, koji je motiv. Rekao mi je da je novac, u pitanju je dobar novac. On dobije najviše para od svih njih, rekao je Đole za reality i dodao. Rekao sam mu za te pare ćuti i pusti ih. Pojaviće se neko ko će da mu napada Lunu, njega napadaće mu porodicu. Rekao sam mu, tvoje posao da ćutiš i uzimaš velike pare. I onda kada dođe neki tamo da ga isprovocira, on se sveti meni i šta sam mu ja rekao. I onda neće da reaguje. Gagi je Zemunac, Prvomajska ulica, tamo se učilo. Gagi je mnogo opasan, Gagi je ulična škola. S njim nema šale, to niko ne zna. Svi misle da je on dobar, on tu pokazuje svoju veličinu, mudar je, jer je ušao da bi uzeo pare. Ima svoj cilj, postavljen cilj, je rekao Đole za reality, a na pitanje kako je zadovoljan njegovim ponašanjem, Đole je rekao, dobar je, pokazao dobre osobine, pokazao ljudske kvalitete, on je imao problem, to svi znamo, izvukao se iz problema. Sada kada želiš da se vratiš normalnom životu, poslu, porodici, ostaju posledice. Od nedozvoljenih substanci ostaju rupe, vidite u njegovom ponašanju kada nešto krene da kaže, pa zastane, ne zna ni šta je rekao. To neka bude jasno veliko uputstvo mladim ljudima, treba vreme da se vrate na staro, ali bit će to sve kako treba, rekao je Đole za reality.